Zdravo ljudi. Skinula sam krst na 5 minuta i doživjela sam nervni slom. Nisam uopšte povezala to sa time isprva i bila sam kao zašto se osjećam ovako cijel dan? Bukvalno sam se osjećala jako loše. Kao da imam nervni slom, kao da mi uopšte nije dobro, jako nezahvalno, jako... I onda skontam, pa nema mi ga krstić, a monah jedan mi je rekao da nosim obavezno i da spavam sa njim. I ovo prvi put da nisam posle nekoliko meseci nosila ili da nije bio negde pored mene, jer sam zaboravila totalno jutro da ga stavim. I znam, zvuči kao sueverje, ali jako kao osjećala sam se toliko ogorčeno kako se nisam osjećala mesecima i bukvalno sam kao pomišljala kao ubiću se, ne mogu više, ne mogu. I kao šta? I ja uopšte ne razmišljam tako. Nikad. One nisu moje misli, to su vjerojatno neke pomisli. To što nisam ja. Ja ne razmišljam tako. Ja se baš trudim da razmišljam zahvalno i trudim se da budem dobra i sad. Možda je to negde bila neka projava tih nečistoća koji su i dalje u meni, koje su bile potrebne da se projave na takav način da bih ja vidjela u stvari da ja ništa nisam rešila i ne samo da nisam rešila, već da sam daleko od toga. Zašto snimam ovaj video? Iskreno ne znam ni ja. Možda zato što sam sama kod kuće posle dosta vremena, obično je uvek neko tu. Tako da, nemam pojma. Hoću da pričam o nečemu. Verujem da će mi tema sama nadoći, ako već nije nadošla. Mislim da ću samo iskoristiti neke stvari, izvući iz konverzacija koje sam govorila ljudima i reći ovdje vama. Nešto o umetnosti. Da, umetnosti. O poeziji. Poezija. Šta je poezija? Jako interesantna stvar koja se dešava trenutno na planeti Zemlji. Veoma očekivana, iako se svi iščuđavamo kao ja, kako, zašto, ratovi, strašno, sve je užasno. Zašto? Zato što je to hipertrofirani ego pomešan sa atrofiranom ljubavlju. Hranimo. Ono što hranimo, to i dobijemo, to nam i raste, to i žanjemo. Tako da u suštini, da, moderne tehnologije, space shuttle-ovi, leteći zemaljski i vanzemaljski objekti, napredne mikro, nano, mino sam rekla. Zašto sam rekla mino? Ne mogu čak ni svoj jezik da kontrolišem, a ne nešto drugo. Uglavnom biotehnologije, ne znam, kvantne čestice, ovaj tamo u CERN-u kao nešto, oni se udaraju. Mislim da kao naprave neku repliku velikog praska ili čega već. I šta mislite da će da se dogodi? Šta? Ili možda se već dogodilo, mi ni ne znamo. Ko zna šta se tu sve dešava? Ko zna da li sam možda se jutros nisam probudila ja, nego se probudila neka druga anđela u nekoj drugoj dimenziji koja samo misli da je nastavila život iz prethodne. A u stvari se tu nešto pomešalo i moja svest se teleportovala. Možda me neko ubacio čuda sam neki san sanjala, može biti, možda me neko ubacio neki NLO i odneo. I sad ja živim na nekoj drugoj planeti, ali mislim da sam ja ista ta i zato mi je tako čudno, zato sam se osjećala možda tako loše. Vrlo lako izmisliti bilo šta i ubediti sebe u to. Čovjek nije svestan koliko je lako upasti u deluziju bilo kakve vrste, jer u suštini toliko smo se udaljili od istine da je nama sve postalo okej. Nama je postalo, toliko smo sebe ubedili da smo mi relevantni i da po našoj meri treba da se meri ono što je tačno, ono što je istinito po našim strastima, da se sve prilagođava nama, da mi više ne znamo ni o nekim banalnim stvarima šta je dobro, šta je loše. Najbanalnije stvari, znači od bića koje čovjek može da postane
jedan pre svega filosof, ljubitelj mudrosti, ljubitelj svetlosti, neko ko čuva, ko gaji, neguje ostala bića, neko ko je umno sposoban, neko ko stvara, igra se, peva, opšti sa Bogom, sa anđelima. Od takvih nekih mogućnosti mi smo došli na stadijum kao ljudska rasa da se raspravljamo da li je okej nekog udariti, da li je okej nekog ubiti, da li je u redu istući ženu zato što te ne sluša. Da li smo mi normalni? Alo, da li smo realni? I pritom pričam ovo jer ja sebe uvijek vidim kao neku dobricu, kao neku devojčicu, alo bre, majmunko imaš 25 godina, saberi se. I ti si odgovorni isto kao i svi drugi. Makar time što te u nekoj meri ne interesuje dovoljno ili te nije interesovalo u nekom momentu ili si nekad nešto podržala da bi se dodvorila ljudima i udaljila se time od Boga. Sigurno je nekad bilo svesno ili nesvesno. Tako da neću sebe isključivati iz toga kao da sam ja bolja, pa ja to pričam iz perspektive nekog koji se je shvatio i sada je negde u nekoj mističnoj kolibi svojoj u šumi osamljeni, gaji biljke i zna sve i dođite do mene po pitanja koje imate o svemu, o životu, ja sam sada proročica. Ne, ja pričam ovo iz perspektive nekog ko u potpunosti, mislim da je tim i gore što mislim za sebe da sam dobra, mislim da sam tim mnogo gora od ljudi koji možda ni ne kontaju ili što god, jer opet te informacije koje ja imam jesu odgovornost još veća. Tako da ne isključujem sebe apsolutno iz te načina, ali me sve to i dalje nervira. Mislim, sve me to ipak negde nekako mi je apsurdno. Apsurdno mi je. Kao mom umu, moj duši je apsurdno. Osjećam nelagodu. Kao muka mi je onako od toga, u duhu pre svega. Nekad i fizički, ali u duhu. Jer mi je prosto nerealno mi je da nekim ljudima moraš da objašnjavaš zašto nije u redu ukrasti, povređati na bilo koji način životinju, biljku, bližnjeg, osim ako to nije nešto esencijalno. Tipa, naravno, nećemo sitničariti i reći, nemoj da ješ paradajz, zato što ima osjećanja, ali čoveče, valjda ti je jasno da ako, ne znam, ide neka žena sa 3 balona, vuče vode iz prodavnice, valjda ti je kiša pada, vreme je užasno, ona ima 1,50 m i stoji jedva onako i pokušava, razumeš, da pređe put i svi prolaze, svi negde žure, svi nešto, gde žuriš, šta žuriš, ti živiš u mestu od 5000 ljudi, gde ti žuriš, što nisi krenuo ranije, ako žuriš. To je postalo normalno, postalo apsolutno, ovo je jako glup primjer jer je prosti jednostavan primjer, ali to je toliko postalo normalno danas. Mislim, nije uvek tako. Postoje naravno situacije kad se ja uskladim negde sa dobrotom, kad me Gospod pomiluje i onda mi se dešavaju dobre stvari, srećem dobre, divne ljude i sve bude divno i sve upadne u taj neki, ali onda dođem i kao neka budala primitivna, otvorim vesti, gledam neke tako stvari, sadržaje i onda prosto ne mogu da verujem. Znači, apsolutno mi je to da neko ne može da... Ne mogu. Stvarno mi je teško. Osnovne stvari. Ako ja imam $50 i za tih 50, ajde dinara, pošto dolari su nisu ovde, šta god, nije ni bitno, imam $50 i ja kupim sadnice za cveće, a neko ima 500 € i kupi za to kokain koji će potrošiti za jedno veče. Ko će na kraju imati? Ako neko ko krade, ubije sve ljude od kojih krade,
i oni ne mogu više da stvaraju ono što on krade, kako će dalje krasti? Ako je to njegov metod preživljavanja? Kako će neko ko kao svi smo zajedno ovdje, dajte ljudi, povezano, sve je povezano. I na tom nekom banalnom nivou, ne samo mistika, duhovnost, povezano, ne znam šta. Povezano je bukvalno, zavisiš od drugih ljudi, vidiš ih svaki dan, jer ti nije ono, mislim, šta, tako, bacio sam papir i smeće na ulici, to će tu da dizolvuje, tako nestaće. Ili ne znam, nekog sam ogovarao i ko ništa, nema veze što sam možda pustio nekog crva da to njemu uništi život, nema veze, šta god. Ili prevario sam ženu 17. put i oprostila mi je prethodnih 16, dobro, mislim šta, svi to rade. Čovječe, preuzme odgovornost za sebe i svoj život, šta svi to rade? Šta, svi to rade, to je okej. Ako svi ubiju čoveka, i ti ćeš, to je super. To znači da je dobro. Pa nije ono što je normalno dobro, ono što je, nažalost, ono što je normalno danas, a normalno je prosečno, a prosečno je ono što najveći broj ljudi radi. Nažalost, to nikako nije u skladu sa dubokim, moralnim, ljudskim vrednostima koje čine čoveka, a koje nisu samo zakoni na papiru, već su i duhovni zakoni na neki način, umeju da budu u većini slučajeva gde ti to ne možeš da izbegneš. Ti možda možeš da izbegneš zakon ako zbog ljudske slabosti ljudi te ne kazne ili zato što ti oproste ili što god. Ali ako nastaviš da radiš neke stvari, ako nastaviš da grešiš i daješ moć grehu nad svojim životom, da upravlja tobom, da zlostavlja ljude oko tebe, kroz tebe i nikada se ne zapitaš zašto ljudi pričaju zlo o meni, zašto me ljudi ne vole, zašto ljudi pričaju da sam im uništio život na neki način, zašto me niko ne, zašto se svi boje od mene ili šta već, osim ako ne želim da me se boje, osim ako me to ne radi. Zar se nikad ne zapitaš, brate, možda je problem u meni. Možda je problem u meni što mi nije žao dece, što mi nije žao ničega i nikoga, što me apsolutno nije briga, što mi je bitnije da danas pojedem kavijar, nego to da li će neko dete u dečjem selu imati doručak ili ne. A nije me briga. Zašto me nije briga? Zato što se samo ja vrednujem. Samo ja. Vidi ja na moru, vidi ja u bašti, vidi ja ovo, vidi ja ono. A ko bi ti bio bez svih ostalih? Ko bi ja bila bez svih ostalih? Ja sam sad kao neki pesnik, ja sad kao nešto pišem, ja sam kao pametna, ja sad nešto kao pričam, a ja ne bih postojala bez svojih pradjedova, prababa, mame, tate, to je na biološkom nivou. Ne bih postojala bez svojih nastavnika, bez svojih prijatelja, bez svojih poznanika koji svakodnevno i celoživotno mene oblikuju kroz ogledanje u njih. Dakle, ja sebe ogledam u njima. I zato sam ja pesnik. Jer uloga negde pesnika nije da sve zna, nije da bude on taj koji nešto lepo složi, dobro ispriča, već je to osoba koja je dat, taj download, taj neki dar, da razobličivši gordeljivom reči sopstvenu gordost, na neki način on to prezentuje kao stvar, kao problem, gde onda uvidevši to najpre u sebi, nadahne i druge kroz taj neki sklop verbalni, da možda ugledaju u sebi neku osobinu, neki problem u društvu, neki unutrašnji konflikt koji naravno transcendentira u spoljašnji, jer svaki nerazrešen unutrašnji konflikt se pretvara u spoljašnji. Ako ja imam neki problem koji ne rešavam sa sobom, to će se odražavati na moj odnos sa drugima, bližnjima, sa svetom i sa svim ostalim što radim. Tako da negdje smatram da je definitivno, ako možda i jedina uloga pesnika, ne da on bude tu nešto bitan, ne da on tu bude nešto pametan, ne da ja sad tu nešto pričam, već prosto da osjeti nešto, uvidi, shvati. Ne je nužno da primeni, većina pesnika uopšte ne primenjuje stvari koje shvate, nažalost, to je tako, to je uvek taj neki
pa neka kontradikcija, ali da uvidi nešto i onda tako pomaže drugima kroz taj svoj dar, da isto tako uvide nešto u sebi i na neki način poezija je terapija za siromašne. Ja mislim da bogati u tom materijalnom smislu bogati, mislim da ih poezija iskreno i ne interesuje, jer kad ti je udobno u životu, kad ti je dobro, tebe, zašto bi te bilo briga u suštini? Naravno, postoje ljudi koji su zahvalni i koji su stekli na neki možda teži način nešto što imaju i koji su možda po prirodi jednostavno takvi ili su se pomučili jako da budu dobri, ali opet takvi su po mom nekom skromnom mišljenju u manjini među ljudima koji imaju ogromne količine nečega, jer ti da bi bio danas u društvu kakvo jeste, a to je korumpirano društvo, u bilo kakvoj poziciji moći, možeš da igraš po nekim pravilima koji nisu Božja pravila u većini slučajeva. Jako je ili da baš otključaš neku foru u realnosti, ili da budeš previše dobar u nečemu. Naravno, sve je to moguće, ali hoću da kažem da na neki način sistem kao takav nije napravljen da radi za ljude, što bi trebalo. Ta priča u stvari prodata ljudima da taj sistem radi za njih, da oni ne moraju puno da razmišljaju, već da mogu da se bave svojim poslom. To bi tako trebalo da bude. Ali generalno u većini zemalja, širom sveta, je situacija takva da jednostavno sistem ne da ne radi za ljude, nego i koristi kao svoje robove, kao modern slavery. I bukvalno ljudi dosta ljudi ne razmišlja i onda zbog tih ljudi što ne razmišljaju i ne žele da se bave time, ostaju ljudi koji žele da razmišljaju, koji žele da imaju svoje mišljenje, koji žele da nešto, da možda budu nezavisni ili da jednostavno na neki novi način reše neki problem. Oni bivaju na neki način ili ismevani ili im se uskraćuju osnovna ljudska prava, jer ko si ti da teraš ljude da misle, nama je dobro ovako, oni ne misle, mi ih sisamo njihovu energiju, uzimamo im živote, ubeđujemo ih da je dobitak nešto što je eternal gubitak, znači večni gubitak. I jako je ironično, jer ti misliš da imaš nešto. Misliš da si nešto dobio. Nebitno je, čak i da to nije nakvarano, čak i da je to pošteno. Ti kao, ne znam, imaš auto, imaš ovo, imaš kuću, imaš popularnost, imaš šta god neko da želi da ima. I onda se bojiš da se odaljiš od toga, bojiš se da i pomisliš da to nije ispravno, bojiš se i da pomisliš da je to možda nešto što tebe, a da nisi ni svestan toga, odvaja od onog što ti je potrebno. Ono što želiš te odvaja od onog što ti je potrebno. Jer jako se često dešava da je nama zapravo potrebno samo nešto drugo. Bila to ljubav, bila to molitva, neka zdrava prijateljstva. Bilo šta. Nekad nam je u stvari nešto jako jednostavno u našoj duši zapravo potrebno, a mi zato što ne možemo da shvatimo šta je to, jer smo odaljeni od sebe, odaljeni od svoje savjesti, od svoje duše, kroz greh, mi mislimo da je to nova haljina, da je to neka glupost, nešto. I ljudi idu nekad, kad im je savjest potpuno umrtvljena, ili gotovo potpuno, idu do tolikih granica, do krajnjih granica koje ih graniči sa majmunom i nekom vrstom ne znam čega, idu do toga da ostvare te svoje želje, iako te želje ne da nisu njihove potrebe, nego su potpuno, sad da nekom drugom njihove te zamisli, želje pokažeš, bio bi kao, a da Bogu pokažeš, rekao, to stvarno nivo na koji si se spustio. Jel stvarno to bitno? Stvarno ti sad moraš, stvarno ja sad moram da budem s tim
ne znam, lupam oženjenim muškarcem ili nešto, stvarno to meni, ja stvarno ne mogu da nađem neku ko će voliti samo mene, da stvarno ne mogu, pa ako ne, daj, mislim, kako ne mogu? Ili, mislim, ne voleti, ajde voleti sad, ljubav nije sad voli samo mene, mislim, ali znate na što mislim. Tako da, tako neke stvari, ne znam, stvarno, mislim da smo se baš nisko spustili kao rasa. Ne bih baš išla tako daleko da kažem da zaslužujemo da izumremo, što sam danas pomišljala mnogo puta u svom besu i nenošenju krsta. Ali, definitivno, ne znam, mislim da je ovo nova vrsta ljudi koja se zove Homo apocalypticus. Njegove karakteristike su da odlazi u sve veću samodestrukciju dok konačno ne pokrene 4 jahača apokalipse i ne dovede do konačne presude. Sad malo račim i zvučem kao neki sektor, ali stvarno ne znam šta da kažem. Uglavnom, eto, to je bilo neko moje izlaganje. Verujem da ništa pametno nisam rekla, ali ajde neka bude da ne bude ovo sve toliko mračno. Definitivno mislim da nije sve toliko užasno, bar ne u mom životu, hvala Bogu. Mogu kažem da sam ja nekako mnogo izvan svega toga. Ne osjećam se uopšte kao da neke stvari utiču na mene, što možda nije dobar znak. Možda to znači da nisam sa Hristom jer nemam toliko muka. Ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam ništa. Znam da ništa ne znam. Znam da svi vi, moji fanovi, koji gledate ovo, u stvari niste moji fanovi. U stvari, zašto vi uopšte gledate ovo? Zašto bi bilo ko gledao ovo? Zašto bih ja snimala ovo? Ne znam. Nekako imam taj osjećaj da kad ja snimim video, da to neko pogleda, ali ne da nužno on nešto nauči iz toga, kao, znaš, ja sad nešto tu držim neko predavanje, već više kao da ja nešto naučim iz toga. Kao da ja uvidim svoje misli adekvatnije. Jer kad nešto izgovoriš, to se verbalizuje i daš mu nekako konkretno obličje, onda možeš da tumačiš to na neki način, da vidiš gde se nalaziš. A i također preko ovih videa sam upoznala dosta cool ljudi i sa nekima se dalje družim, tako da dosta onako nekih ljudi, ne isto mišljenika, nego više ljudi sa sličnim interesovanjima kao ja, s kojima mogu da pričam, ako ih nema puno u mojoj sredini i da, ne znam šta kažem, bukvalno, ali neko mi je drago što sam snimala ovaj video. Nadam se da ste dobro i želim nam svima, i molim se za to iskreno, da uvidimo svo to zlo, sve taj greh koji je u suštini nedostatak ljubavi i jedan egoizam u koji smo svi upali, da uvidimo to u sebi i da za početak, pošto činjenje dobra je već neki sljedeći stadijum. Nismo mi još na tom nivou. Ali mislim da za početak ne bi bilo loše da samo ne činimo zlo. Da se trudimo da svaki dan ne činimo zlo. Bolje da ne učinimo ništa. Da pauziramo, da se zavučemo, razmislimo o stvarima. Možda nešto pročitamo, po mogućnosti Sveto pismo ili neku duhovnu literaturu, ali možda i neku filozofiju. Šta god da radi posao. Samo primum non nocere, prvenstveno ne naškoditi. To je neko pravilo onako u medicini. Nadam se da i dalje važi za današnju medicinu. Često ne deluje tako, ali nadam se da i dalje i da ga ima negde u pozadini umova ljudskih. Da nije većina
doktora u fazonu završilo to zato što mi je neko rekao idi tu ima para. Nadam se da tako nije. Mislim, ne bih znala pošto ne idem kod doktora uglavnom, jako retko, hvala Bogu i na tome. Ali da, bukvalno... Dobro, ja sam kao pametna, niko nije pametniji od mene i ja se znam što je dobro i kad bi samo svi razmišljali kao što ja razmišljam, kad bi samo svi shvatili ono što ja shvatam, svijet bi bio bolje mjesto. Koliko li ima takvih ljudi koji tako razmišljaju, pa svijet i dalje nije dobro mjesto i dalje nikog istinski ne voli. Samo Bog nas istinski voli. Samo On može da podnese da istinski voli ovakve debile kao što smo mi. Niko drugi nema taj kapacitet ljubavi, te mudrosti, to je neverovatno. Da ti imaš taj nivo humora, da ti ovakvo biće održavaš u životu samo zato što eto, nećeš da odustaneš, kao neki projekat si krenuo, pa sad kao, nije nešto, kao malo mi tu nešto, ne, a nećeš, hoćeš da ga izguraš tu ideju do kraja. Hoćeš tu ideju. Bog, želim čoveka na planeti Zemlji, ja želim čoveka. I onda svi dođu i kažu, sad ćeš da si normalan lič, i on kao, ne, ja hoću čoveka, ja volim čoveka, čovek je dobar, ja verujem. I onda čovjek dođe i uništi pola vrsta. Ipak ja mislim da on može bolje. Ja kad se zaljubim, kao, pa znaš, ima on te mane, ali on može bolje, on ima potencijala. Mislim da to dosta devojaka tako kao, zaljubi se u lika, onda kao, da, on nije u stvari takav, imao je teško detinjstvo. Tako i Bog za nas. Nisu oni u stvari takvi, znate, kriv je đavo, ja njih ipak volim, ali, brate, ako preteraš, sam si kriv. Imaš slobodnu volju, imaš mnogo šansi u ovom životu da se pokaješ, da se promeniš, da makar razmišljaš o tome kako želiš da budeš dobar, trudiš se, nikad nećeš biti potpuno, uvek dok god smo u ovom tijelu, uvek postoji taj sklop kontradiktornosti, ali samo ta volja odvešćete na kraju u nekakav oblik dobrote, kakav god on bio jadan, ali nekakav oblik nečega što je blizu onog što želiš da postaneš, a to je savršen. Kao što je Otac naš nebeski. Tako da eto, stvarno dosta. Vidimo se u sljedećem videu. Volim vas. Pokušavam da vas volim. Ne volim vas zapravo, ali pokušavam. Stvarno se trudim. I eto, to je to.